ono što se dešava u boksu mnoge fanove je razljutilo, neke pomalo i razočaralo. Najava Tysonovog meča sa Jake Paulom, i to ne samo sa njim, nego po nekim pravilima kažu da će njegov brat imati prilike da se suoči sa Tysonom, i to je zaista onako ostavilo veliko razočarenje, reći ću, u svetu boksa. Šta nam to poručuje svetski boks? Sve veći cirkus, a sve manje smešno. Mislim da nijedan hardcore fan boksa ne voli ove stvari koje se dešavaju. Mislim da Mike Tyson i tekako može da doprinese dodatnoj popularizaciji, iako je već uradio mnoge velike stvari za boks. Mislim da stvarno ovo ne treba. Što njegovim godinama, što samom sportu. Da li je ovo samo još jedan marketinški trik? Pa sve govori to da jeste. S obzirom da, kao što si spomenuo te stvari, da Mike Tyson, čovjek sa 57 godina koji je iza sebe imao takve nestvarne mečeve, takve nestvarne pobjede, šampionske titule osvajao, da dozvoljava sebi da, eto, da kažem, radi taj meč sa Jake Paulom uz mogućnost da u slučaju, ako ne može, da njegov brat zameni ga, ili ne znam ja ko je sve priča u vezi toga. Tako da moguće da postoji, da kažem, izgledna šansa da je to samo neka marketinška priča, i ja se iskreno nadam da to jeste.